večera se osjećam privilegovano što ću ja da vam se obratim. Nalazim da ima toliko vrednih od mene koji to mogu da kažem, ali jednom izabrali mene, zato sam ja vrlo srećna. Malo sam i zatečena, pa vas molim da mi oprostite što nisam vas pitala za odobrenje, jer mislim da ovo što ću ja da kažem, da govorim u ime svih vas. To će da bude neka vrsta zahvalnosti, recimo, ovoj galeriji, čitaj direktorki Radmili i njenim saradnicima, jer su oni to stvorili što jeste. Ne isključujem ni bivše direktore, jer samo se na dobrom temelju može nešto nadograditi. Eto tako, svi mi koji smo došli ovde, ja o sebi sada govorim u Pirotu, dolazim svaki puta, da ne kažem uvek, ali veoma često na otvaranje raznih izložbi raznih umetnika i različitih umetnosti i uvek slušam direktoru Radmilu, zato kažem da je ona toga stvorila. Naravno da ona tako govori, tako nadahnuto, tako, nemam reči, ne govorim o njenom stručnom izlaganju, to se ne dovodi u pitanje, nego tako toplo, s puno ljubavi i o ovome koji izlaže i o eksponatima. To je, mislim, zaslužno da ovo pomene, jer shvatit ćemo da u današnje vreme ljubav nije svakidašnja pojava. Zbog toga ja to govorim, jer mi, bilo da smo ovde stalno, ili mi koji dolazimo povremeno u maticu, mi koji se bavimo tako divnim, ali tako stresnim i užasnim stvarima, jer smo stalno na nekakvom proputovanju, ali to nije turističko putovanje, to je putovanje sa mnogo iskušenja. Eto, ova galerija je od sebe napravila svoje vrstan han, gde nam prihvati umorne konje i nahrani i nama poželi dobrodošlicu. Zato velika hvala i galeriji, velika hvala i vama divnim, veličanstvenim i krasnim koji su stvorili ovu galeriju. Hvala čak i evo i čelnicima iz grada koji pomažu da to opstane i da ostane galerija to što je Radmila stvorila, ukras ovog grada. Za kraj, da ste mi živi i zdravi, i ovako orni, i ovako prelepi, brate, pa da se za 3 godine ponovo vidimo.